Sa jednim koferom, dve igle i 10 prstiju, pre 25 godina krenuo je iz Banata u svet. Na modnim pistama stekao je umetničko ime i svetsku slavu. Kad god čovjek uporno nešto radi, uvek ima velike, velike šanse da ostvari svoje snove. Dušan iz Jarkovca. 19. epizoda dokumentarnog serijala Povratak na selo. Sreda 21:30. RTV 1.